Sada ćemo nešto drugačije. Ovo nije priča, ovo će biti pitalice ili zagonetke. Ne znam da li vas je neko već učio o tome, ali evo da pokušamo. Šta je to u sobi, ni prozora ni vrata, a opet u njoj sede 4 vojnika? Razmislite malo. 1, 2, 3, 4 vojnika. To je orah. Unutar ovog oraha nalazi se 4 kao vojnika. Druga pitalica. 4 brata putem trče, jedan drugog ne mogu da stignu. Šta je to? 4 brata, znači opet broj 4. Jedan drugom pokušavaju da uhvate. To su točkovi. Vidite, unazad piše ovde točkovi. Crven jarac po košari skače. To sigurno znate. To je jezik. Bez ivera na vodi ćuprija. Ne znam da li znate, možda da li vam pričaju bake i deke. To je led. 2 čavke u gori stoje, svakog vide, a same sebe ne vide. Ovo je bilo oduvek misterija. To su oči. Mala sam, glatka sam, jedno uvo imam, a bez mene niko ne može. Šta je to? To nije sova, nije lisica, nije ni gica. To je igla. Evo malo smo promenili sastav videa. Prijetno, čao, čao, čao.